Antena. Znači, skupljamo 100 poziva podrške Tamari za povratak natrag na posao na 0800 8970, i kad skupi 100, smije otvoriti poklon koji je od svih nas. Pa koliko? Pa vi skupila je. Zapravo čekaj, je li to samo poklon od vas ili cijele redakcije? Od nas i od svih slušatelja etera, Grada Zagreba. I od etera, od svih. 98? Vok kamera, lijepo je da se vraćaš, iako je cijela druga ekipa tamo bio zakon, moram priznat da si falila. A, 99? Draga Tamara, dobrodošla natrag. Snašli su se oni bez tebe, ali si nam jako falila. Ipak si ti naš radijski glas stoljeća. Pa, kako je to lijevo? I fali ti još jedan. Mama, molim te, ne kužim, doma si, doma si. Čuvaš dijete, gledaj. Malec nam sad... Čekaj, ja ću nazad, nazad čega. Ne zbog Tamare, nego ja ću nazad. Da se više poču da se otvori to. Ajde, molim te, reci Tamara... Kamić, dobrodošla natrag. Ima što ti? Aj, otvaraj to. Poklon, poklon. Ovo je reduciramo. Ako je nešto za kuhanje, ja ću se... Ja ma nije za konzumaciju, ajde više otvaraj. Više tebi za kuhanje, kad ne znaš ni jaje speći. Ajoj, ali znate što je super? Taj poklon dobivam stalno od svojih kolega. Troše se često. A to kaj je potrošno. Pa je, hvala. Ali ovaj put si dobila malo drugačije, vidiš, fancy. I si jako lijepo, dečke, šta je ovo? Bojan, to si nešto kupio. Da, znači, pola godine nisam imao kome tortilje vegetarijanske napraviti, Tamić. A šta nije nešto meso? Ne, nema ništa meso. Znači, hvala, ali samo bi jednu stvar rekla, nemojte da uvijek kao što uvijek bude samo ja popijem. Ne, sad ćemo svi napraviti. Ajde, reži peri tamo limun, ajde. Stvari koje voliš. Antena.